Jeppa! Vaka je jepa na norveški, ker rečeš zeš. Zato što norveški minister si podnesol ostavka zaradi koristenje crtička zloupotreba na služben mobilen telefon. Šo glupo kaži. Naši veodat so službeni džipoj na odmor, ne pak za jeden mobilen. Šo ve gledam smešni. Ovi Norvežani ve izgleda od studov malce podotkačeni. Norvežani ve treba da učat od nas be. Ti kuj odiš na odmor, kako službeno lice, kako minister, ti još tamo da se odmoriš. Ne još tamo da se zamaraš koliko će ti dojdela smetkata za mobilen, koliko će potrošiš benzin. Ne bate, hoš da se relaksiraš. A kako možeš pouvo da se opuštiš, od to sve da je na državen trošak. A be, sve. Ti ako si minister i na odmor, mesto odmoren dojš ušte poskapnat, ušte potepan, poumoren. To kje košta državava. To nas site ke ne koštat najpojke. Državava kje koštat site nas to ke ne koštat. Ebe vladata na Norveška barala site ministri da podnesat izveštaj kade planire dodat na odmor. Ebe šo si ja komplicirate rabotata bez potreba more, pašinja zlatni. To je izgleda vlada bez rabota, ne se zafate nikovije našive. Ti kaj na sekoj vikend, ako sekoj minister je izvestuvat vladata kaj kjeo šo kje pravit so kogo, so koje službeno vozilo, so koji služben mobilen. Kaj će ni odat patnite trošoci. Zato samo patuvajte, sonuvajte. Samo javete se, da ne me mislime kaj ste.